Nova 2019. kuca na vrata. Da, otvorila nam je javnosti nepoznata dama, ali onda kao furija na svojim roze rošuama doletela mrazica Maja Nikolić. Stigla sam bez stanki sa rošulama, seksi mrazica. Ovo sam dobila na kopa od mog modernog Deda Mraza koji je 17 godina mlađi od mene, ima samo 11 godina. Pevačicin naslednik Lazar se potrudio da mama na prevoznom sredstvu uđe u novu godinu i to sa žestinom. Baš Pružit ćemo ti još jednu priliku. I doviđenja. Šampanjac je uspešno otvorila i otkrila zašto baš na rošuama slavi ovako značajan praznik. svi kupuju skupe automobile, ja vozim najskuplju rošulu. Kod mene prije fancy, ja sam ti kao Lady Gaga 21. veka u Srbiji. Znaš, luče iz Niša. Vidjet ćemo šta će Dragana Mirković da kaže na ovo. Nego, nešto nam se učinilo da ni Natašu Bekvalac baš ne miriše, što bi naš narod rekao. Meni je ona draga, ali nije, recimo, njanjava. Kako peva, ima takav temperament, tako živi. Meni je ona draga kao koleginica, ali nju ne mogu energetski da... Osetiš, da, razumeli smo, nego ne zanima koga Maja duboko osjeća od koleginica. Jelenu Karleušu, Daru Bubamaru, videla bi osobe koje su temperamentne, koje su vulkani, gde god se pojave, za njima se nešto dešava. Kakva je bila 2018. godina za Maju? Turbulentna, luda, nezaboravna u smislu da sam imala mnogo nenormalnih i opičanih ljudi oko sebe. Ali, budući da je živa i zdrava, njoj je važno samo da ostane takva. Ja ne mogu dva puta poludim, ja živim sasvim drugačije i prihvatila sam da živim neki svoj ludi život kao Lisa u zemlji čuda i evo sa rošulom ulazim u 2019. godinu. Zato za ljude koji govore da je malo šalab, što bi deca rekla, ima jasnu poruku. Trudim se da meni i mojim sinima napravim najlepši dan sa mojim životinjama koje su za novu godinu svi sa crvenim kapicama, u crvenim modelima, vidjet ćeš to na Instagramu, na Facebooku. Mi u kući smo totalno luda familija kad je nova godina u pitanju. Ček, nije nam baš najjasnije. Od običnog dana mi ne slavimo dan veštice, jer mi smo veštice bliski rod, ali novu godinu svi slavimo, svi smo veseli, imamo puno poklona ispod jelke i stvarno imamo puno pregršt prijatelja sa kojima ulazimo u 2019. Toliko je vesela da i bujno poprsje ne može da obuzda. Znači ja ne tražim neki ludački auto ili space shuttle, pošto biti zvezda u srpskom Hollywoodu to ne podrazumeva, pošto sam ja zvezda u srpskom Hollywoodu, ja u 2019. ulazim sa rošulom. Ali jako skupim rošulom. Hoćemo li u 2019. konačno doživjeti to da nas predstavlja na Eurosongu? Da, želim da napunim arenu i gosti će biti Dara Bubamara i Jelena Karleuša. Želim da pobedim na Euroviziji, ne na Beoviziji, na Euroviziji sa Jelenom Karleušom, jer ona to zaslužuje svojim kreativnim ludilom i haosom gde god se pojavi, a ja svojim talentom. I nadam se da će Gospod da mi pomogne da ove sa Beovizije koji sve to uređuju strpa u zatvor da bismo ja i Jelena konačno osvojili svetsku i evropsku scenu. Živo nas je zanimalo gde je njen Deda Mraz. Pa ja ću dočekati svog Deda Mraza na rošulama u crvenim slip gaćicama u 2019. Tako da ja svog Deda Mraza već imam i on će me čekati posle nastupa da proslavimo 2019. Hoću da vam otkrijem tajnu za 2019. Sve muškarce dobijem preko stomaka, a oni nemaju pojma šta ja njima stavim dok im kuvam. Šta kaže na to što čaršijom kruži priča da ume da eksplodira u krevetu? Da sam ja bomba u krevetu, taj neko bi bio mrtav. A onda je usledio novogodišnji poljubac.
Ovaj intimni čin sa damom je morala da nam objasni. Dok drugi moraju sa svojim bakama i sa medvedima da provode Novu godinu i ceo svoj život. Prema tome, ja hoću da mi je 2019. ovako lepa, ovako uspešna, kao što je moja Sanja. I za kraj pevačica nas je srdečno ispratila. Želim vam sve najbolje i budite stalno nasmejani i u svemu što je loše uvek vidite nešto zabavno, jer ja mnogo volim da se šalim. Onaj ko je glup samo ne može da razume moje fore i moje čak i neke sarkastične provale iz razloga što mu IQ ne dostiže više od 10. Ali nema veze, družite se vi sa mnom, slušajte moju zemlju čuda i poludećete kao i ja u 19. Ćao, srećan novo 2019.